Ljudi, ja sam Eksterbin i danas ćemo igrati parkour mapu i uskoro će nam se pridružiti MB8, ovo je drugi dio mape. Pozdrav smo ljudi. I krećemo. Hajde polako krenemo. Znači sve smo iz početka krenuli. Pošto je malo preteško. Pomoći. I vidim kako je Evenberg s Božjom pomoći. Ajde. Bože. Ne! I ja sam s Božjom pomoći. Čekaj me da ja dođem, da nam je zlatni Apple. Pa dobro, isto ti kad padneš, moraš se vratiti na početak. Malo. A daj, tipke me zaznuše. Ti. Evo ja krećem polako ka lapizu. I vidimo da nam je Evenberg opet umro. Zazuje me kontrola, to... Evo me idem prema ovom crnom čumuru, šta je ovo? Ne! Eksterbine me riknu. Da znate, ovo nije trka, poenta je preći mapu. Ili kako Evenberg želi, da li ćemo trku ili... Ne. Dođe do lapiza! What the fuck? Došao sam ljudi do lapiza. Bravo, to je veliki napredak za tebe. Neka polako. Vidiš kad dođeš do golda, ovo je ono, ne može niko preći. Korak, kaže i svako. Hoput, hoput, hoput. I vjerujte, nećemo završiti ovu epizodu dok ne završimo mapu. Pa dobro, igrat ću možda u 4-5 epizoda. A daj. 2 minute snimanja je tek. Vidio sam te kako spao. Sačkaj. Probaj doći do uglja. Pa dolazio sam, bo. A daj, kontrole, kakve su ovo pa. Da je mogu spojiti tastaturu na telefon spojiti. Stani, sačkaj tu. Eto, da tu sačkaj. Ajde, skrenu. Sačkaj ti mene sad. Evo. Uskoro smo već sam mogli raditi limun challenge sa ovim. Svaki puta kada padnemo da pojedemo komad limuna. To ćemo sigurno raditi u jednoj 4. epizodi. Možda. A da, znate, sada na mom kanalu će češće biti klipovi, pošto sam sad na raspustu. I tako očekujete 4. epizodu Limun Challenge. To se moglo očekivati uskoro za par dana. Možda tamo oko sljedeće subote ili nedelje. Možda i prije, možda i sutra, možda i preko sutra. Nisam ja tu. Ja taman dođem do ni čumura. Pa da. I vraćamo se ljudi na početak. Polako dolazimo do Evenberga koji je upao upravo u lavu. I sačekat ćemo ga ovdje. Idemo dalje. Ne znam, već reću ti na kraju klipa. Ima i zombi, bolje sad da požurimo kad prelazimo. Evo me na ovom crnom, to je veliki. Stan tu, molim te. Je stao? Ajde, čekaj. Tu ovo sam prešao, ideš li? Eto me prema lapizu. Aj, kad ne upada ljudi. Ti na čoškove se skačeš.
Au. Taman došao na... Ja idem dalje, ljudi. Nema, ću iz ovog izačka što gledam. Daj ba, šta je ovo? Marš, marš. A idi liče, vraži. A idi. A mal lik me mirno neće popustiti dok me ne ubije. Ko? Spider. Spiderman ovaj. Čume Spiderman, pauk. Ubio sam ga. A idi. Aj, pa popio se. Jesi mrtav? Ka lapizu. Hajde, eto me tu. Pa lapiz sam već počeo ići prema po lapizu. Pa jesi ja živ? Ovo je mrtav, ovo mi za tebe. Fuck. I opet smrtav. Treba da swim in the lava. Ej, plivo si u lavi. Malo, skupo se, brčko se. A idi više. Pazi, ima ovi čudovi šta ba nerviraj me. A idi! Kako sam brzo ovo odradio. Ovih par dijelova. Koliko još traje klip? Tak je 7 minuta. Snimat ćemo do 12 minuta. Samo 20. A bit će malo, ćemo duže čekati da se postavimo. A idi! Samo ga ste vidjeli. Sad ćemo držati se za...